Gde ste, društvo? Pretpostavljam da ste odgledali originalnu emisiju 24 minuta, pa ste došli na moj kanal da reagujemo zajedno, što vam dođe kao neka repriza. Osim ako niste odgledali reprizu, onda vam ovo dođe kao re-repriza, sa reakcijom. Ukoliko ste došli sa YouTube shortseva, onda vam je ovo samo jedan klip od moje cele reakcije. Ovde na YouTubeu postavljamo parcijalno i nekompletnu reakciju. A ukoliko želite da pogledate celu reakciju i u cugu od jedan put, kako ste navikli i ranije, onda imam u svakom od ovih videozapisa u opisu link koji će vas odvesti na moj kanal na Ramblu. U pitanju je novi kanal, tako da ko se registruje može i da me isprati, da lajkuje videozapise, ali u svakom slučaju tamo vam je cela reakcija, tako da kliknite i uživajte. Prvi videozapis na koji ćemo reagovati jeste 3 minuta uvoda, ono na što smo navikli na samom početku emisije, 24 minuta, tako da like, subscribe and let's go! Od vesti koje nam je bilo greota da bacimo, izdvaja Optuženi Milorad Dodik nije želeo da ustane i da se izjasni o krivici prilikom suđenja u sudu Bosne i Hercegovine, jer ga, kako je rekao, bole leđa. Ali da li je sud baš siguran da je Dodik rekao da ga bole leđa? Ili je više bilo... Neću ustati, bole leđa. Šta ste rekli? Bole leđa. Kako? Aleksandar Vučić se kratko u Kini susreo sa Vladimirom Putinom i saopštio srpskim medijima da Putin puca od samopouzdanja. Puca. Vladimir Putin isti susret prokomentarisao ruskim medijima, puca mi za Vučića od samopouzdanja. Bizon Đuka, koji je živeo na Fruškoj gori, uginuo prošle nedelje. I sada je ova vrsta ponovo ugrožena u Srbiji, jer nam je ostao još samo... Koliko je uginuo? Jedan primjer. Bož Đuka. Na takmičenju za najlepšu novu srpsku reč po izboru sajta Mala biblioteka, pobedila je reč duhoklonuće, što predstavlja domaću zamenu za reč depresija. U najužem izboru našle su se i reči koje zamenjuju izbjegavanje odgovora Đilas Šolak, beg u posljednji čas šormazanje, šlihtanje, kebarovanje, kao i parizer glasokuplje. Pripadnici hrvatske nacionalne manjine u Srbiji obeležili praznik Hrvata. Nažalost, ceremonija proslave odložena je zbog odsustva svih Hrvata u Srbiji. Svi su već otputovali u Zagreb na 14. koncert Aleksandre Prijović. Hrvatska fudbalska reprezentacija je u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo vezala dva poraza od Velsa i Turske. Hrvatski fudbaleri bili su previše iscrpljeni jer su danima čekali karte za 14. koncert. Prema pisanju medija, proslavljeni sportski komentator Aca Stojanović napustio je RTS, a ova medijska kuća tvrdi da je Stojanović uzeo 10 meseci neplaćenog odsustva. Nezvanično saznemo da će popularni Aca informacija ovih 10 meseci iskoristiti za sastavljanje uvoda za premijernu utakmicu evropskog prvenstva u fudbalu. Poraz u mojoj veri ne postoji. Verujem u ono u što drugi sumnjaju dok koračam ka pobedi, časti i poštovanju. Osvojit ću neosvojivo i pokorit ću nepokoreno, jer ko sam ja? A brate, sa ovim greota da se baci i šamara me s informacijama na brzinu. Ne znam šta vam je, brate, newsnetovci. Ne možete da stavite jednu smešnu vest pa jednu tužnu vest, tako jednu odmah pored drugoga. Šta je s vama? Prvo kažete da Putinu puca za Vučića i onda mi ubacite da Đuka ugino bizon čoveč. Pa baš sam se skenjao. Dokle Hrvatska izgubila dve utakmice protiv relativno slabijih reprezentacija, nije mi baš jasno kako ste to izveli. Ali dobro, s obzirom na naš fudbal, ako ste krenuli našim stopama, onda mi je sve jasno. Također, na kraju, Aca Stojanović odlazi kao komentator. Šta, više neće komentarisati na RTS-u? Možda prelazi na drugu televiziju. Šta se dešava? Nisam siguran šta se dešava. Tačno, ako neko ima neku informaciju, voleo bi da podeli sa mnom dole u komentarima, please. Osim ako niste zauzeti, pa niste i vi otišli na koncert Aleksandre Prijović. Ne znam šta se dešava, svi idu na njen koncert, očigledno, pa čak i ovi Hrvati koje slave Dan Hrvata u Srbiji. Kažem, ovo je bilo par vesti, šamaranje na brzinu. Društvo, to bi bilo sve što se tiče ovog videoklipa vezano za reakciju na 24 minuta i 315. epizodu. Ukoliko vam se dopada ova reakcija, onda nemojte da zaboravite da ostavite like ovoj reakciji. Ukoliko vam se ne sviđa ovako nešto, hvala vam što ste ostali do samog kraja. Nakon što ste kliknuli like, razmislite i pogledajte da li ste uopšte kliknuli na subscribe ili da li ste se pretplatili na moj kanal totalno besplatno. Ukoliko niste, sada je vreme, kliknete jednom i to je to, ne morate više. A ako ste kliknuli jednom, onda vam se pokazalo i ono zvonce koje možete da namestite da vas obaveštava čim izađe neki moj novi video, YouTube Shorts ili live stream na YouTube-u. Nemojte da zaboravite da podelite ovaj video na vašim socijalnim mrežama koje koristite ili sa vašim prijateljima s kojima ste u komunikaciji i vole ovako nešto. Također, nemojte zaboraviti ostaviti vaš komentar mišljenja bilo gde u komentarima gde god me gledate i također zahvalit ću se i svim ostalim pratiocima
na svim ostalim socijalnim mrežama gde me pratite, na Metaverzu kao Facebook, Instagram, da li na TikToku ili na Ramblu. Hvala vam puno i vidimo se u idućoj reakciji. Ćao, ćao!